pozdravimo ljudi, ovdje Luka Games, danas ćemo igrati Sportshead Tennis Open. Mi ćemo biti Novak Djoković i prva ćemo protiv Rafaela Nadala. Ovo je jako zanimljiva igrica, jako dobra. Ajmo, Djoković, to ljudi, evo ga poen za nas. 15, ništa, inače u setovima, ne igra se u ovoj igrici u setovima, samo se igra do 2. Velika šteta, ljudi, ne, Djokoviću, šta radiš to? Djokoviću, izbacit ću te. Ne, bomba, ne. Dobro je, Nadal pogreši to. Ljudi, 30, 40 ništa, game poen. Igrat ćemo samo jednu partiju, nažalost, 40-15, ovo je mala greškica, ali nema veze. I ovo je mala greška, ali ipak je prešla u njegovo polje. Ajde sad, udar je. Djokoviću, smanjit ću ti platu, obećavam ti. Ajde, Djole. To Nadal pogreši, molim te, nemoj. To. Šus, udar je. Bam bre. Puni, evo ga, 1-0 ljudi. Želite mi sreću da pobedimo najvećeg rivala Novaka Djokovića. Juče je Djoković pobedio Rafaela Nadala 2-0 u setovima. A danas će se igrati u 9 sati, koliko ja znam, protiv Miloša Raonića. O, 30 tišta na njegov servis. Trenutno snimamo 2 minuta i 35 sekunde. Nemoj Djokoviću, izbije. Bravo Djokoviću, majstore. Djole, to vre, 40 tišta ljudi. 3 meč lopte za Novaka Djokovića. Malo mi se koči, 45, malo mi se koči, ali nema veze, nadam se da vi možete lepo da gledate ovaj video. Ovaj video izlazi odmah. Danas sam izbacio, ovo će biti treći, i ljudi, to bi bilo to što se tiče, ove epizode. Lajkujte ovaj video, šerujte ga, komentarišite, puno bi mi značilo. Pozdrav!